Dobar dan, evo treći part. Dobar dan u Crow Minecraft. Vidite, malo majna pred sudovce, ali ipak malo majna. Ne znam da li ste me skužili, ali majnam u pored sudovce, ali ne znam vas. Devet dana. Daj vam to ne prihvati. Daj, nemoj me! Šta ja? To je zombi. Jebem. Pa dobar ti je skin. Hvala. Daj sad otvori jebena vrata. Evo, otvori su ti. Hvala. Sad ti više ne možeš ući u moju kuću, pičko. Ovo je moja kuća, ono je tvoja. Čija je ljepša? Reci se nam ljudi. Moja. Njegova ili mu... Da, ćelija njegova. Jeboti sve, ja se idem otuširat ljudi. Dođe Antonija da vide ljudi kako se ja tuširam. A, nisi gol. A? Ništa. Samo me gledaj. Aha, vidim. Ne, gore, tu me vidi kako se A, tu ti je, oprosti, nisam znao da ti tu. Dino, zašto si pojaču zvučnike? Nisam kažem. Nemoj me i dira. Šta ja? Debilu! Šta ja? Što mene okrivljuješ? Kako se zove ono? Flash plate. Kako se to piše? Kako se piše flash? Aha, pressure plate. Nastaviš onak 3 drva dolje, 3 drva. Da, kako se piše flash? Presure plate. L-E-S-U-R-P-L-A-T-E. Sad više ne možeš da mi diraš. Aj sad! Aj sad! Evo idem jebote. Kurac. Kaj trebam? Nemoj mi udarat. Mislim da si se utopio. Vrati mi flash. Opet ga moram zakušavati. Nemoj da ga uništavaš. Čekaj, zaboravio sam nešto. Idemo sad majnu stvarno. Dobro, ti majnaj. Dobro, doviđenja ljudi. Vidimo se u sljedećoj epizodi Crow Minecraft. Pa jebate, Dino već ide ovo 2 minute. Tek mi 2 minute, okrenuo ćemo. Šta, ne 2, možda još manje. Hoćemo mi staviti ovo na YouTube? Nemam pojma. Hoćemo. Okej. Kako god ti kažeš kara 2 bossa. Ne možeš ti staviti hiperkam onak da mi pošalješ prek nekog kurca i onda da onak stavimo zajedno. Ko u Jokskastu. Što si rekao? Onak da mi daš, da onak ti snimaš pa mi da mi onak daš, pa onako u Jokskastu onak izmjenjujemo slike. To šta radi. Ne znam, mogu si skinuti hiperkam. Pa ti imaš one frapse, jel da? Imam, ali i to je glupo. To je glupo. Oooo, ovo je tako dosadno. Čekaj, da vidim da mi radi. Samo se šalim. Ali možemo da pustimo muzu. Ne, nemoj pusti muzu. Ti imaš one neke cajke, kineske narodnjake. Ne, moje uši. Dino, pojača sam maksimalno da mogu tebe čut. A ne jebenu muzu. Šta? Ništa, sam provjeram da li si živ. Okej, ljudi. Okej, ljudi.
Ej, bok. Nosi prekinuo Nisam prekinuo. poziv. Nego server se restarto, pa čini se da je to kraj. Pa ljudi, vidimo se za pola sata. Evo ga, radi. Radi. Evo ga, Ok, evo ga, ipak ne. Doviđenja.